Idem po četvrtu priču. Sve što sam ispričao je izašlo iz nekih mojih svakodnevnih razmišljanja o tome da je ovaj grad naša kuća. Da dvorišta naše kuće treba da izgledaju lepo. Da se radujemo. I nije ovo nikakva patetika, niti farsa što pričam. Sad sam prolazio našom ulicom i majka i dve ćerke sa uživanjem uređuju svoje dvorište. I ovo je naše dvorište. I ovo treba čuvati i uređivati. Kao što je park kod Kalea, kao što su mnogi parkovi. Evo silazim. Nišava je nekako ćutala ove zime. Ne znam šta se događalo. Kad je Grčić otišao, Mića Grčić, prijatelj, i došao neko drugi. Zorana govori da nemamo struju, da nedostaje, da uvozimo, da treba bude skuplje. Iskreno verujem. Ja njoj vjerujem jer mi se razlikuju od nekih drugih gore. Što na um, to na drum. Pogledajte koliko je sad lepa Nišava. Evo, čujete njenu priču. Bistra, čista. Za neki dan će tu već biti kupanje. E sad, šta je moje pitanje? Imam dva. Ajde ovo prvo lakše. Da li je moguće nekako da se očisti ovaj obod iznad korita? Da se ova šuma ove ukloni odavde? Da se Nišava oslobodi, da se razmahne? Kako bi to bilo lepo? E sad, ono što je bolnije. Rekao, zima je prošla. Nisam nešto video da se Nišava narogušila. Nisam nešto video da je hidroelektrana Pirot mnogo radila. Samim tim, dakle, nije bilo od ozgo naloga. Evo ga, sad će jun još malo. Sad će još malo sezona kupanja. Sve će manje goriva biti i sve manje Babušnice i Dimitrovgrade. Bazen se radi, finišira se. A do tada? Moje pitanje, naravno, potpuno jasno i pitanja su mi ponekad sigurno za nekoga gorka. Ćutali se cele zime, ne znam koliko ste radili vremena, a sad, kad krene kupanje i kad nam Nišava bude kao sestra rođena, gde ćemo dođemo da se radujemo, vi ćete onda izgleda da krenete, jer nećemo imati struju, jer ćemo morati da izvozimo struju i tako dalje, kako neko od voditelja govori, i tako sledeće. Evo, to je to. Ovo su bile moje priče. Nedelja prepodne, pa već udara u pola 11.